sednica predsjedništva Srpske radikalne Srpske napredne stranke, poseta Lajčaka i Eskobara u Prištini, pretnje koje stižu iz Zagreba i tako dalje. To su teme, centralne teme u medijima. A dalje ostavit ću... Nije daleko bilo od onoga. O tome, ali i ostalim vestima iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe razgovaramo sa Vladimirom Radomirovićem, glavnim i odgovornim urednikom Pištaljke i Dušanom Stojakovićem, urednikom ekonomije u večernjim novostima. Dobro nam došli. Dobrodošli, gosti, izvolite. Šta smo se dogovorili? Poštovanje, Radomirović. Šta smo se dogovorili za ovo? Za koje? Za rukovanje. Kaži zdravo, dobro jutro. Moram sa gospodinom, sa kolegom Radomirovićem, bio je predsednik udruženja, bio je član Pištaljke. Razumeš? Samo da su mu dolazili ovi iz SPS-a, s nekima se i ljubio. Ali mi se prvi put vidimo. Prvi put se vidimo, zato je red. Zorane, pošto ti imaš određene navike, ovisničke, pušiš i... I on se s vama vidi stalno iza. Mi te uvek dočekamo. I onda popušite po cigaru i zato neće se... A ja sam teo da ispoštujem kolegu Radomirovića i se prvi put vidimo. Pošto od 9 imamo ovako duži razgovor na temu vlade i to, ali moramo da i s vama prođemo ovo što je bilo juče, gde ne sazna smo, s pravom kaže Vučić, ne može predsjednik partije da kaže ko će biti mandata nego predsjednik države, ali očigledno oni imali su neku diskusiju, pa on zna. Dobro, reći će nam kad bude razgovarao sa Lajčakom i Eskobarom, no kako vam izgleda ova vest da će oba kandidata za premijera biti u vladi? Pa dobro, to je verovatno neki pokušaj da se najbolji kadrovi ubace u vladu i da se ne izazovu neke tenzije, možda u samoj stranci. Vučević je, čini mi se, do sada dobro radio taj posao gradonačelnika Novog Sada i time se kvalifikovao u očima stranke da uđe u vladu. Ana Brnabić je toliko lojalna, čini mi se, samom Aleksandru Vučiću i stranci da je to očigledno zaslužila da ostane u vladi. Meni je savršeno logično da oboje budu u vladi. Pre svega, ja ne bih Anu Brnabić ocenio samo kao lojalnu. Znači, ja bih rekao da je ona izuzetno sposobna. Dakle, ona sa svojim formalnim obrazovanjem, a Boga mi onim što je učinila, dakle, kad je državna uprava u pitanju, zaista je napravila jedan veliki pomak. Mi potpuno zanemarujemo da mi danas možemo da upišemo naše dete u vrtić, osnovnu školu, srednju školu, gotovo fakultet, bez da jurimo po školama neke papire, potvrde, dakle, ta elektronska uprava radi perfektno, dakle, i to su neki jasni pomaci, znači, mislim da zaista Srbija tu je napravila ogromne rezultate. Tako da potpuno je bilo suvišno pričati o lojalnosti za nekog sposobnog čoveka, zaista. Naravno da postoji lojalnost i to je meni skroz legitimno, jer politika se između ostalog i zasniva na lojalnosti. Tako da to neće biti loši izbor i ono što jeste, zaista čini mi se i najveća muka SNS-a jeste da li kako pomeriti Anu sa takve pozicije, dakle, i napraviti joj neku drugu poziciju. Neko sad mora da bude od njih dvoje ministar. To vam je ono, kao i u biznisu i u politici, dakle, kad dođete do neke određene granice, veoma je teško, kada i deluje da ste malo spušteni na hijerarhiji, to loše deluje za CV. Tako da to jeste zaista jedno veliko razmišljanje. Ovo je, mislim, ključno što je kolega pomenuo, Stojaković, koliko je slično biznis i politika, koliko se to sada poistovetilo. Dakle, više ideologije nema. Pogledajte, pogotovo na zapadu nema ideologije, svode se države kao firme i tu Ana Brnabić zaista ima dosta iskustva, radila je u privatnom sektoru toliko dugo u nekim većim firmama. Pogledajte, dakle, ti kadrovi koje ocenjujemo kao sposobne u vladi, pa i Siniša Mali koji ima razne repove koji se vuku iza njega, ali očigledno je da oni funkcionišu kao jedno preduzeće, jedna firma, kompanija i da prosto se uklapaju to što je trend na zapadu, da je to ideologija sahranjena negde, a da se države vode kao velike firme. Zoki, interesuje me, pošto će jedan biti ministar, neko od njih dvoje mora biti ministar. Dobro, jasno je ko će biti ministar, onaj ko je gradonačelnik. Šta misliš, ko čega? A onaj ko je gradonačelnik, ući će u vladu i biti ministar. To je tvoje mišljenje, ja pitam goste.
Pa ne znam, vidjet ćemo, možda bude iznenađenja. A šta je pitaš? Od Ane Brnabić, da kažem Ane Vučević. Dobro. Od Ane Brnabić i Vučevića, neko od njih dvoje će biti ministar. Mene interesuje da li ljudi mogu da pretpostave čega. Ko će biti ministar? Da. Ko će biti ministar? Da. Pošto će biti oboje u vladi, je li tako? Ali nije to isto, ko će biti premijer? Pa dobro, premijer. A onaj ko neće biti ministar, šta će biti? Premijer. Ali ja te pitam čega, ministar čega ovaj. Aj dobro, nije pitan. U svakom slučaju, i Miloš Vučević je zaista jedan ozbiljen čovjek, ozbiljen profesionalac, čovjek koji je napravio veliki pomak u Novom Sadu, ovaj koji ne samo što je vodio taj lokalni deo, on je zaslužen za veliki broj investicija koje su došle u Vojvodinu, dakle, tako da neće tu biti velike greške. I ono, htio bih opet da se upletem u tu varijantu kad smo pomenuli repove Siniše Malog. Dakle, to je percepcija, dakle, to su stvoreni repovi. Dakle, mi kad gledamo Sinišu Malog, mi treba da vidimo da mi posljednjih 10 godina imamo gotovo pa savršene financije. Dakle, naš kurs je niži nego što je bio pre 10 godina. Dakle, mi imamo makroekonomsku stabilnost koja je fantastična. Evo, ja te kažem, kao neko koji je objavio dokumentaciju o Siniši Malom, mogu da se... Čekajte, nemojte ovo sada da se pretvori kao da je ovo predsjedništvo SNS. Neka. Ja zaista ne volim. Znači, mi najviše volimo da od afere pravimo percepciju nekog čoveka. A realno gledano, kakav je on na terenu, kao i fudbaler i košarkaš, on može da bude i ovakav i onakav, ali ako daje gol, a ne daje autogol, znači to je igrač. Nije on rekao da je on nesposoban, nego rekao... On je rekao ima repove. Kao neko koji je objavio dokumenta koje ukazuju na ozbiljne finansijske malverzacije koje je Siniša Mali obavljao, dakle, govorimo o tome da je on na sudu rekao da mu prijatelji iz inostranstva plaćaju 60.000 evra godišnje školovanje dece, a da nijedan državni organ nije istražio dakle taj novac, da je bila ta sumnja u pranje novca gdje je on sa jednog poreskog raja. Ali sumnja nije isto što je... Ali samo da raščistimo da sumnja nije isto što je dokazano prilično. Naravno nije, ali kažem, postoje dokumenta. Ne znamo ni da li su oni piloti koji su optuženi bombardovali stvarno tu kolonu ili su to neki drugi. Nesporno je da je... Koji piloti? Pa ovi hrvatski piloti. Kako ne znamo, bre, čovječe. Da li su baš ti ili neki drugi? Mi ne znamo ni od kojeg metka je umro ovaj crnogorski ubica. Pa dobro, ako su mu našli pet u njemu, kako će da znaju? Morat će da bude abducija. Evo da završim ovu temu. Rekao je Vučić još nešto. Predsjednik SNS-a, pošto je tako govorio. Biće mnogo promjena i bit će nekih nestranačkih ličnosti. A čekajte, mi zaboravljamo, čini mi se da zaboravljamo Nebojšu Stefanović, Aleksandra Vulina. Gde će biti Nebojša Stefanović? To niko ne pominje. Kako mislite da gde će biti? Pa biće u vladi ili neće biti? Ne, pa biće u vladi ili neće biti u vladi? Upravo je čovjek zaboravljali sa Nebojšu. Gde će biti Nebojša Stefanović? I mediji, i mi, i svi smo zaboravljali Nebojša. A za Dijanu nismo? Ja i na to mislim, i na tu aferu. Potpuno je čovjek upravo. Dobro, ovo i se sudi. Dijani, ovome se nema ni optužnicu, pa mu se ne sudi. Pustite vi to, kažem, za nestranačke ličnosti. Biće u vladi, verovatno neće biti u vladi. Ako mene pitate, verovatno neće biti u vladi. Misliš na Stefanović? Pa da. Dobro. Možda napusti stranku pa bude kao nestranačka ličnost. Možda mislite na Milana Antonijevića. Možda napusti stranku pa dođe kao nestranačka ličnost. Da, Milana Antonijević se pominje kao jedan od kandidata koji bi mogao da bude u vladi. Ne, pa dobro. Bio nam je juče, pitali smo ga, nije nam odgovorio. Aha, nije odgovorio. Nije odgovorio. Pa nije znao ili nije htio. Znaš šta je meni interesantan podatak, Zorane? Si pročito da je bilo 4 diskutanata juče na sednici SNS-a koji su tražili da mandatar ne bude iz SNS-a. Što je interesantno. Da, video sam to. Da, zanimljivo je. Da li je to stvarno realna opcija? Šta vi mislite? Da se javi za već. Ne, ako ih je bilo samo četvorica. Ne, kaže četvoro, znači i neka žena je bila. Da, dobro, četvoro, znači nije ozbiljno da neko bude... Pa ne, verujem da. Ne prepušta se takva pozicija nekome. Tako je. I već smo već utvrdili, ali tako ko će biti. Ajde, idemo mi na Kosovo i na ono što se dešava sa ubrzanjem ovih, evo, dve činjenice, pa ih povežite kako želite. Došli su Lajčak i Escobar, obavili razgovor u Prištini. U isto vreme politički predstavnici Srba sa Kosova su dali Vučiću blanko da nađe
rešenja za ovo što je aktuelni problem, a to su lične karte i tablice. Na severu. Ono drugo je sve rešeno. Srbije, južno od Ibra. Zaista, ta situacija i čekanje tog 1. septembra stvara blagu nelagodu, jer ono što smo videli pre 15-20 dana i tu nervoznu i brzu reakciju Prištine zaista donosi uznemirenje. Da li će se tako nešto desiti 1. septembra? Ja se iskreno nadam da se neće desiti, ali na kraju krajeva naši prijatelji Lajčak i Escobar mogli bi da malo pokušaju da dovedu, ajde da se našalim, na fabrička podešavanja njihovo čedo Aljbina Kurtija. Dakle, pošto jasna je stvar da Kosovo je protektorat međunarodne zajednice, jasna je stvar da se strani faktor izuzetno pita kada je bilo šta u pitanju na toj teritoriji, pa bi mogli da naprave ipak, da naprave neki ambijent u kojem bi se moglo razgovarati, a ne na silu donositi odluke. Jer više puta smo ponovili, ponavljamo kao papagaj, 9 i kusur godina traje taj briselski sporazum. Pričali smo i o tome da je Srbija ispunila sve, možda čak i više nego što je trebalo. Priština nije one elementarne uslove nije odradila. Dakle, jasno se šalje poruka, a međunarodna zajednica kao neko ko je garant stanja na Kosovu i nama poručuje da otprilike, narodski rečeno, ko vas šiša kada je u pitanju Kosovo, dakle, to je za nas završena priča. I meni već strašan napor pravi da slušam vesti u kojem su to pregovori o konačnom nekom sporazumu između Srbije i Kosova. Dakle, to nisu nikakvi pregovori o normalizaciji odnosa. Dakle, to je jedan proces u kojem treba Srbija da se ubedi da mora sama da prizna tu teritoriju. Kolega Radomiroviću, vest, evo iz Kurira, interesantna. Otpisuju Kurtija, verujete u to? Pa ne verujem, mislim, videli smo da je Richard Grenell... Kažu, nije zamenjiv. Richard Grenell je nagovestio, ali... Evo piše, kaže on. Nije nezamenjiv. Da, je zamenjiv, izvini. Da. Malo sam pogrešio. Videli smo da Richard Grenell, koji doduše nema nikakvu sad funkciju u američkoj vlasti, nagovestio da bi Tači bio mnogo bolji partner za takve vrste pregovora, i da je on bio kooperativniji. Ali za sada mi ne izgleda kao da Kurti... Videli smo pre mesec dana da su Kurti i Vjosa Osmani bili u Americi, da su sastali sa čerkom Madeleine Albright, koja vodi sad tu neku agenciju veliku, i da se ta agencija potpisala ugovor sa Kosovom. Baš mi interesuje da je to bilo danas. 260 miliona energetske... Znate šta je to? 270 miliona dolara za jednu takvu slabu ekonomiju, da tako kažem, kosovsku. Da, veliki. Pa onda moramo da se sjetimo američkog ambasadora u Prištini koji je tražio da se ove mere odlože na mesec dana, rekavši da vlada Kosova ima pravo da ih sprovede. I ono što je zapravo najzanimljivije u svemu ovome jeste to uključenje Amerike u pregovore. Dakle, Evropska unija je očigledno propala kao organizator tih pregovora. Amerika je morala da se uključi. Samo mi nije jasno zašto se onda sve lepo ne vrati u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, da se tamo odlučuje, jer ako Evropska unija faktički priznaje da je loš pregovarač, onda bi mogla da vrati palicu Ujedinjene nacije i da se tamo konačno razgovara o statusu Kosova. Pa nije, ne priznaje, evo i Lajčak je tu. Znači, nije došao Escobar sam. Da, da. Naravno da nije. To je sve, naravno, i uz saglasnost našeg državnog vrha. Ali, kažem, dakle... Mislim, tu Amerikanci kažu, oni vode, mi pomažemo. A, zna se kako to izgleda. Ja sam prisustvovao pregovorima u Beču, kada je posle Ahtisarijevog plana, kad je bio još jedan pokušaj da se nešto uradi, i tada je bilo jasno kada su došli američki predstavnici, tadašnja pomoćnica državnog sekretara Rosemary DiCarlo, bilo jasno ko vodi te pregovore, da se Amerika uključila na visokom nivou, i to se ponavlja i sada. A kako komentarišete ovo, vidim danas u Politici je... Opet si rekao
Kako komentarišete? Da, kako... Sve više upotrebljavaš kako idu dani, ti sve češće upotrebljavaš, a dogovorili smo se da to neće. Ambasador Hill je dao intervju u Politici i rekao je da je u Briselu Vučić, odnosno Srbija, bila konstruktivna i na mestu. To je stalno stanje. Ali u isto vreme Vulin napada Hila ono najstrašnije. Pa dobro, činjenice... Kako spoji čovjek na silne ove komentare. Znači, kada Hil hvali Srbiju da je bila konstruktivna i faktički negira Kurtijevu priču, na šta Vulin treba da odgovori? Jemu smeta što Hil... Sam si postavio pitanje. Tebi postavio. Te si rekao, mora da odgovori. Na šta? Na ova silna reagovanja po medijima... Na pohvale Srbiji? Ne, na pohvale Srbiji, nego silna reagovanja sa negativnim kontekstom njegove posete Lavrovu i tako dalje. Postavit ću gostima pitanje. Da li ste svesni da izjave Vulina, kako Hill hoće da ga izbaci iz vlade, znači da Vulin kaže da Hill sastavlja vladu, a ne Vučić? A ne Vučić, ovaj... Pa šta znači Hill će odmah izbaciti iz vlade? Je li Hill pravi vladu ili Vučić? Pa dobro, pričali smo čak i prošli put kad sam bio u vašem studiju o tome da sve velike sile žele da imaju uticaja na svakom meridijanu, tako i u Srbiji. Prvo pitanje koje sam imao jeste bilo oko same te Hillove pohvale Srbiji, koja je potpuno opravdana. Srbija je jedna ozbiljna država, jedan ozbiljan član međunarodne zajednice i tretira međunarodno pravo onako kako jedino treba da se tretira. A to je, dakle, kao međunarodno pravo. Pa to sam upravo pitao, što ga napada Vulin? Poštuje svoje... Dozvolite. Poštuje, dakle, sve ono što je potpisala, poštuje sve ono što je međunarodno pravo. Međutim, Srbija je takođe velika žrtva i tu ne možemo da se pravimo naivni. Upravo za obilaženje međunarodnog prava. Dakle, Srbija je, kad je međunarodno pravo u pitanju, zaista silovana. Uprkos, pominjali smo Savet bezbednosti, pominjali smo Ujedinjene nacije, dakle, uprkos rezoluciji 1244, koja jasno govori o tome da je Kosovo sastavni deo Republike Srbije, da će u perspektivi određene bezbedonosne snage, oko 1000 policajaca ili vojnika, se vratiti na Kosovo. Dakle, to nije učinjeno. Ne, naprotiv da nije učinjeno, nego je unilateralno i mimo međunarodnog prava Albancima dozvoljeno da proglase... Ali to služi za unutrašnju upotrebu. Pa čekajte, pa oni što su priznali Kosovo, priznali su na osnovu rezolucije 1244. Jel ona dozvoljava da Kosovo proglasi? Da, ali pričamo o pohvalama. Nemojmo sada pričamo o rezoluciji. Dakle, Hill se pohvalio opravdano. Vulin ga je napao. Ali Hillovi poslodavci prema nama se ponašaju licemerno. I određeni delovi našeg političkog života to komentarišu na način na koji je to učinio Vulin. I to je jasno kod dana. Dobro, to je sloboda govora, mislim. Ovo li pravo da kaže šta hoće. Kao i svi mi ovde, mislim. On je kao mi, nije ministar. Pa i ministar ima pravo na slobodu govora, što da ne. A bez obzira da li je to u skladu sa državnom politikom ili nije? Pa on će već biti razrešen ili će podneti ostavku ako to nije u skladu sa državnom politikom. Ima pravo da kaže čovjek šta misli. Ako to ne smeta njegovim poslodavcima, ne znam šta je problem. I na kraju krajeva mi imamo... Kojim poslodavcima? Ajde, čim? Vulinovim poslodavcima? Pa dobro, mandataru, nemam pojma. A na te poslodavce ste mislili? A na te poslodavce? Na te poslodavce mislili. Ajde, budemo potpuno iskreni. Dakle, mi imamo vladajuću stranku, dakle, koja nije potpuno profilisana stranka. A nije Vulin član te stranke? Pa dobro, deo je tog političkog subjektivitete. Dakle, imamo, dakle, mi u našem... Dakle, političkom životu Srpska napredna stranka je stranka koja ima svoje i desne i leve i mirnije i liberalnije i šta ja znam, tako da to je SNS je više kao pokret, ne kao neka... I koalicijne partnere kao Vuka Draškovića i Vulin. Da. Ali tako? Dobro, pa dobro. Vuk Drašković je bio... Vulin je za Vuka Draškovića svoje vremeno bio mala maca. I daleko. Svi u našem političkom svijetu imaju određene tokove. Htio sam samo kolegi Radomiroviću, pošto pomenuo je Grenela. Grenel praktično sada kaže da sve što je Amerika predlagala Kurtiju, ovo je sve odbija. Ko možda ukrati Kurtija? Mislim da, evo, pričali smo o tome da je... Mislim, namjerno sam upotrebio tako grubu reč. Ćerka Madeleine Albright
njena agencija dala taj veliki novac Kurtiju. Nije to američki, to je novac američki poreski obveznik. Tako je, američki poreski obveznik, ali zna se ko je na čelu te agencije i koja je to politička struja u Americi koja podržava bilo koga ko je vlast na Kosovu. Tako da, mislim, jedino Amerikanci mogu tu nešto da urade. Znamo da je, dok je Grenell bio neka vlast u Americi, da je Kurti ostao bez vlasti, jel? Ali sada se vratio i čini mi se da samo Amerikanci mogu tu nešto dodati. Da li je činjenica da je Escobar razgovarao sa opozicijom u Prištini, uključujući i predsjednicu Kosova Osmani, koja u suštini ima 6 poslanika u kosovskom parlamentu i bez kojih Kurti ne bi imao većinu, signal Amerike, Vašingtona, Kurtiju da može da prođe kao i prošli put kad je prošao, kad su mu uskratili poverenje, ne znam, i sa Mustafa. I videli smo kako i sa Mustafa govori o Kurtiju, dakle, zaista ošte reči je izgovorio o njegovoj politici, da on stvara konflikte. Možda bi, dakle, situacija bila povoljnija za nas da je neko drugi na vlasti u Prištini, ali za sada je tako kako, ali ne vidim da će to brzo biti... Pod optužnicama i sudim se. Govorim pre svega i si Mustafi i toj Rugovinoj stranci, ali... On se povukao, neki mladi čovjek je došao na čelu. Da, bio je, kako se zvao, koji je pregovarao sa Vučićem, ali... Možda je, dakle, rešenje u tome da se dogode neki novi izbori na Kosovu i Metohiji, ali ne vidim da će to brzo biti. Ja vidim da, dakle, postoji određeni stepen hitnosti u onome što Amerikanci rade i da oni žele što pre da reše. Da završimo s Kosovom priču, Milorade. Verujete li da će snage KFOR-a koji imaju mandat Saveta bezbednosti obezbediti mir, šta god da bude? Ja zaista želim da verujem da će da bude. To ako se ne desi, dakle, mi smo na pragu jedne velike krize, jedne velike katastrofe, tako da mislim da Srbija je svojom kooperativnošću, svojom diplomatskom akcijom, svojim kontaktima sa NATO-om, sa svima, zaista zatražila punu zaštitu za pripadnike našeg naroda dole. Tako da ja očekujem da će to da bude stabilno. I na kraju krajeva kad pričamo sad o tim personalnim rešenjima, o Kurtiju, ne Kurtiju, dakle, to ne treba da bude naš fokus. Dakle, naš fokus treba da bude šta će da se desi. Znači, naš fokus treba da bude da tamo bude mir. Kogod da bude, ne treba da pravi nikakve nervozne i nasilne. Kako da bude mir, kolega, evo kaže, nove provokacije Albanaca juče. Izbacuju zastavu. Komandant KFOR-a, mađarski generalar, je rekao da će KFOR obezbediti da putevi budu prohodni i da neće dozvoliti bilo kakve barikade, kakve su bile pre skoro mesec dana. Ali barikade se postavljaju iz čistog besa, dakle. A da li će dozvoliti transport... Ne pričamo o barikadama, nego izjavi... Neprimerene sile prištinske na severu. Da li to znači da KFOR kaže putevi mora da budu prohodni, da svi idu tamo, svi građani, ali kad kažete građani, to podrazumeva i, ajde da kažem, policiju. Pa podrazumeva, da. Pa to je ključ, to je ključno pitanje. Dakle, da li će Kurti da pošalje silu na sever ili neće? Što si joj prekinuo kad kažem ovo oko provokacije? Pa zato što pričamo o izjavi komandanta KFOR-a, mađarskog generala, koji je rekao da KFOR neće dopustiti... Kolega govori o tome kako je najvažnija stvar mir na Kosovo. Ja postavljam logično pitanje, kako mir kad ovi sinoć, odnosno juče, u selu izbacuju zastavu sa likom Ismaila Djemalija i Ise Buljeti... Jel imamo sada mir? Jel imamo sada mir? Jel se puca? Imamo, hvala Bogu, čim ne mogu... Eto vidiš, uprkos tome nije se počelo pucati. Dobro, dozvoli da mi odgovori... Ali ovo nije pitanje, ovo je konstatacija. Nije konstatacija, ovo je... Zvoni ti telefon. Ajde, ajde. Vidiš, to te obaveštavaju da sam postavio dobro pitanje. Izvolite, kolega. Pa, taj mir je veoma krhak, jel? Nema za Srbe na severu Kosova i Metohije, a i za Srbe koji žive južno od Ibra, svaki dan je predstavlja neku opasnost. Oni su zaista ugroženi, najugroženija etnička grupa u Evropi i ne vidim ni jednog političara sa Zapada da staje u odbranu prava
Srba na Kosovo i Metohiji. I to je ono što je zaista strašno i što mi u tom smislu nemamo ozbiljnog saveznika na zapadu. Nažalost. Nažalost, da. To je možda i naša greška, ali zaista je zapad... A ne bih ja rekao da nemamo. Čekajte, pa je španski premijer pre par godina rekao, iako Srbija prizna Kosovo, mi ga nećemo priznati. Da je neko stao u zaštitu Srba na Kosovo i Metohiji sa zapada. Pa, to zaista nije tačno. Pa dobro, jedno su Srbi koji žive na Kosovu, a drugo su interesi Srbije, ako su to identični interesi. Ali je tačan ovaj podatak što kaže... Hoćeš li da pređeš na svoju simpatiju? Ajde da završi. Na koju moju simpatiju? Predsjednika Hrvatske Milanovića. Na moju simpatiju. Pa pod navodnicima. Pa da si bar pomenuo... Šta je rekao Milanović? Šta je rekao Milanović? Kako se zvaša ona bivša predsjednica? Kolinda. Da. Kolinda, bar da si pomenuo... Šta je rekao Milanović? Milane, ti je Milorade. Milanović je rekao vrlo, vrlo ovako, odvratno, da upotrebim tu reč, da oni lako mogu sada da pokrenu optužnicu protiv Vučića i da nam odgovore na ovu našu optužnicu oko ovih pilota jadnih. Tako da, Zanimljivo da je ćutao. Da, da. Juče smo imali u programu stav da verovatno čeka da se javi Plenković, pošto se Plenković nije oglašavao, ali nije mogao da izdrži. Da. Prosto je neverovatno da mi moramo takvim stvarima u ovom trenutku da se bavimo. Pre svega tužno je zašto niko nije kažnjen za nešto što je bio očigledan zločin. Dakle, neke dece više nema. Neke porodice su večno unesrećene. I dolazimo u situaciju da je sramota postavljati pitanje da li neko treba da bude kažnjen za oduzimanje nevinih života. Posle 27 godina. Posle 27 godina. I ovo je zaista tužna varijanta i zaista ne bih voleo uopšte ni jednim gestom da podjarim tu besmislenu vatru koja bi trebala da bude rutinska stvar. I to samo govori da smo mi i posle 27 godina i dalje visoko traumatizovano društvo. Ne samo Srbija, nego i Hrvatska. I prosto je neverovatno da ne možemo konačno da probamo, ako već ne možemo da zakopamo te ratne sekire, barem da probamo da razgovaramo. I da razgovaramo na civilizovan način. Ja mislim, pre svega, zbog hrvatske strane ne možemo da zakopamo ratne sekire. I to sam duboko ubeđen, to pokazuju sve ono što oni sad rade. Naravno, ali napravljena je... Sad tu opet dolazimo u ceo koncept i Kosovo i region i raspad Jugoslavije i sve ostalo. Jednostavno, arhitektura je bila takva da je poslata poruka da je Hrvatska poželjni član međunarodne zajednice, postala je mnogo rano članica Evropske unije. Mislim da bi region bio stabilni da su negde paralelno Srbija i Hrvatska išla ka Evropskoj uniji. Na kraju krajeva... Pa to je zavisilo od skrivanja ratnih zločinaca. Oni nisu mogli dok Gotovina nije završio u Hagu. Pa dobro, mi smo... Ta taktika da se kriju ratni zločinci da bi umrli, da im se ne bi sudilo. Mi smo kompozicije optuženika sa ovim pilotima, da nije sad podignuta optužnica, ovim ne bi im se sudilo, jer to su ljudi u godinama. Tako da ta taktika kri zločince da bi umrli, da ne bi bilo suđenje, objektivno mora da se prekine. Šta je sve Srbija uradila da dokaže lojalnost Evropskoj uniji i da je na tom putu evropskom izručila kompletan državni vrh, kompletan vojni vrh, kompletan bezbednostno obavešteni vrh. Policijski vrh. Dakle, nama se sve vreme sa zapada, iz medija, od političara, šalju ti signali kako Srbija nije dovoljno pokazala da je lojalna Evropskoj uniji, da je na tom evropskom putu. A kad se pogleda šta je Srbija sve uradila da bi se primakla korak po korak Evropskoj uniji, to zaista ni jedna zemlja koja je ušla u Evropsku uniju od 1995. do danas nije uradila. Da li zbog pretnje iz Hrvatske, zbog ovoga, da će nas zaustaviti na Evropskom putu, šta god to značilo? Ima mnogo radosnih... A inače mi baš šibamo na tom putu, znači ni klaster ne možemo da otvorimo. Imali mnogo radosnih ljudi u Srbiji koji kažu mi smo protiv Evrope, pošto ovi naši na vlasti guraju nas tamo, daj nam, pomozite da nas zaustavite. Ima li oni koji se raduju ovakvim izjavama Milanovića? Ima, to da ne. Ima, naravno. Ima oni koji se raduju što je Kurti nepopustljivo ovako i što preti ratom da se ne reši
status Kosova i Metohije. Naravno da ima ljudi koji se raduju svakoj... Govorimo o Srbiji. U Srbiji, da. A čije interese ti ljudi zastupaju? Srbije ili neke treće države? Ljudi zastupaju svoje mišljenje, ne interese nekog drugog. Dobro. Imaš neko pitanje na ovu temu? Na koju? Oko ovoga? Oko Hrvatske i zaustavljanja Srbije i pretnje da će zaustaviti Srbiju. Nemamo, idemo dalje. Ajde, budemo potpuno jasni, mislim. Zaustavljeni, ne zaustavljeni. Dakle, ja sam inače važio za čoveka koji je bio ekstremno proevropski orijentisan. I pregovori Srbije sa Evropskom unijom su me toliko učinili ravnodušnim. Ja uopšte u ovom trenutku ne znam da li bih voleo ili ne bih voleo da Srbija postane član Evropske unije. Gotovo mi je sve jedno. Jer ovo što se dešava sa Srbijom, dakle, i sa pregovorima Srbije sa Evropskom unijom, to je zaista skandalozno. Zaista neke zemlje, mislim, mi smo zaboravili da su kandidatske statuse dobile neke zemlje pre par meseci koje su vekovima udaljene od civilizacijskih vrednosti koje važe u Srbiji, o kojima smo mi prekritični. Dakle, ne možemo da otvorimo klastere, ne možemo da ispregovaramo, ne možemo da postanemo članovi Evropske unije. Stalno nam se postavljaju neki uslovi. A šta više? Pa treba čitati te izveštaje pa videti. Nego da vas pitam, šta ovo znači? Karić za Rusa kupio 3 firme za 73 miliona. Fiktivno. Da li je ovo, pošto je negativan naslov, jel se slažete? Ima negativnu konotaciju. Iako, jel to... Neko hteo te firme da kupi, pa je sad ljut što je taj neki Rus kupio, koji god daje. Ne znam, jeste čitali tekst, ne znam šta piše u tekstu. Nije jasno. Ja ne znam šta se dešava fiktivno i šta radi Karić ili bilo ko. Znači, mi danas u novostima imamo priču o ovim kirijama koje skaču zbog ruskih programera. Ljudi koji su došli iz Rusije... E, to je on pitao, govorim. Iz Rusije su u posljednjih nekoliko meseci su otvorili oko 1000 svojih firmi, rade ovde, imaju mir, očigledno napravljen je poremećaj. Znači, država jeste dobila neki priliv, ali smo dobili problem što za naše podstanare koji su... Jer su kirije porasle u širnom centru grada, vi više ne možete da nađete stan ispod 500 evra. Ljudi, moramo da završavamo. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.